Dobro jutro i dobrodošli. Dobrodošli na našu novogodišnju žrtvu. Prije nego što krenemo, predstavljamo da sam stara. Volite bajke? Da! Volite? Ne, pa to tako, možete vam ispričati jednu bajku. Jednom davno u Zlatušu živjela je jedna lepa tananga. Koje detinjstvo je provelo izuzetno sretno i skromno, sve do 7. zapadne kraljevstvo nije zapalo krize. Kada je tada bilo je vreme za njenu udaljenje. Nanija! Stano! Nanija! Eto. Bit ćeš neko vreme ovdje sama. Budi pažljiva i čuvaj mi se, dječi. Morate da idete. Dosta su teška vremena, čerika. Mi moramo da mislimo na svoju budućnost. Uskoro ćemo razmišljati o tvojoj ime jer treba da spremimo što bolji miran, mila naša devojčica. Ali, majko, zar me budući muž neće uzeti iz ljubavi? Zašto bi tražio mirac i odakle nama blago? Tamo, ti si naše najveće blago. Nema ništa vrednije od tvoje dobrote, tvoje lepote. Jer neki ljudi misle da je lepota prolazna stvar. I da su od nje vrednije čak duke. Došla su teška vremena, novac, ne pati se. Ali ne morate zbog novca da idete toliko daleko. Naše sedmo kraljevstvo je malo i upravo je veliko financijsko. I to moram da rešavam. U redu. Bez brige. Čuvaj. Zbogom i srećno. Bog tamo. Šteta za tananju. Ali zato na drugom kraju zlatnog tunela nalazi se jedan veliki dom. A ko živi u njemu? Da. U tom dvoru žive kralj i kraljica sa njihovim sinom jedincem. Uši ne varaju ti, tako da... Mirjane, stani. Moram opet nešto ti kažem. Sedmo kraljevstvo mora dobiti nasljednika. Spremi se da naslediš očev presto. Ne mogu sad da razgovaram. Razgovarat ćemo drugi put. Mirjane, kako to razgovaraš sa svojom majkom? Ti si princ, budući kralj, ti ponašaš se u skladu sa svojom statusom. Izvini, kraljice majko. Moje ponašanje je posljedica tvojeg stalnog pritiska koji vršiš na mene. Kao da nemam nijekom drugo da razgovaram. To radim za tvoje dobro, Mirjane. Ali mama, ja nisam beba, valjda znam što je dobro za mene. Pa baš zato, kad si bio beba ja ti nisam bila potrebna. Tu su bile dadilje, dojilje. A sada je tvoja majka tu za tebe, Mirjane. Dobro, čemu želiš mi pomogneš? Odabiru tvoje buduće žene. Ne mogu da verujem. Vidi, Mirjane, u moj uži izbor ušle su dve kandidatkinje. Uži izbor, kandidatkinje. O čemu ti govoriš? Ja ću se oženim iz ljubavi, no koja moje srce bude izabralo. Prazna riznica, jel? To tebe brine. Onda tačno znam da tvoj muž izbor čini debeljanije baksuzija. Mirjane, smesta da se izbacujete ružne nadimke iz svoje glave. Pa to su naše princeze,
Darkanije i Rozenije, neki naših kraljevskih prijatelja. Pozdraviš od djetinjstva. Ne dolazi u obzir, već sam ti rekao. Ženit ću se iz ljubavi. Ne i ne, kraj. Dobro, Milijane, čekaj, Milijane! Šta je s ovom današnjom omladinom? Pesmu Slavuja, Čelenjeg zuja i lepku u letu, mirisni cvet. Lepše mi vrt ceo, filbar jedan deo. Nek sunce te hrani na južnoj strani, pojite rosa ili prolećna kiša. Dobar dan, kraljevski oče. O, evo i Milijana, mladog princa, mog premilog sina jedinca. Oče, idem u Zlatnu šumu, ali mi ne treba pratnja. Sa mnom je moj vatreni mač. Reci, prinče mladi, o čemu se radi? Kakva teška briga tebe sada muči. Kakva ljuta rana na srcu ti čuči. Ma ništa strašno, malo sam samo nervozan, ali sve zrazu tamo će da mi pomogne. Dvomljenje neko krije lice tvoje. Nek te brige budu sada moje. Ajde, reci svome tati, šta ti ne bi stvara? Ko ti duša manje pati? Ko ti prigovara? Pa znaš tako. O, odlično, tu ste obojica. Sada ćete da me poslušate bez pogovora, neću da čujem ni reč. O, kraljice, mila ljuka, što ti kruna tako cipra? Dobro mi je, nisam raspoložila za svoje stihove. O, kraljice srca moga, nemoj biti tako stroga. Moram, dobro, nije moram. Vidi, kraljevstvo nam se raspada, a ti svađaš njime. Šta kraljeve Rimi fali mila, od uvijek je ona tebi draga bila. Fali joj dobro nije. Vidi, sad je u pitanju budućnost našeg sina, ali i cijelog 7. kraljevstva. Oče, dozvoli mi da se oželim iz ljubavi, ono kao moje srce bude izabralo. Ali Milijane, dobro nije. Ja to radim za dobrobit cijelog kraljevstva. Oče, molim te. Milijane, sine naš prinče, ti si naše drago jedinče. Ovo 7. kraljevstvo moje, jednog dana, ostaće tvoje. Zato imaš obavezu jednu, da sebi promeniš ženu ledu. Tako je. Mora da bude bogata i kraljevskog roda. Zlatno nije bitno, meni je bitna ljubav. Šta čekaš onda? Spremaj se, idi. Svoje ljubavi se nikada ne smije. Potragu za dragom odmah kreći, da bi živeo u ljubavnom odnosu. S mesta pođi, ni časa ne časi, da se ljubavna vatra nikad ne ugasi. A mi, draga, pođemo u šetnju, da s mesta razvrši. Jao, dobro nije, jako ne sikiraš. Kako je danas lepa zlatna šuma. A moji prijatelji se ne pucapiju. Nema zeke ni galena da me odmah srdačno dočekaju. Pesma Slavuje danas izričito vesela. Sve je nekako blistavo, čisto, ukrašeno. Kao da je neki poseban praznik. Sve isto kao i obično Tanani, ali ti ulepšavaš sve što pogledaš. Zdravo, Suzanko, baš mi je milo što te vidim. Nego, pogledaj ono cveće tamo prema Zlatnoj reci. Tananija, pusti cveće, kornica ti je prazna. Jesi li ti ručala danas? Ne brini, Suzanko, napunče. Hrani me ljubav prema ovoj prelepoj prirodi, Zlatnoj šumi i njenim stanovnicima. Njeni stanovnici nisu zanesenjaci i odavno su napunili svoje stomake. Ajde, pomoći ću ti oko drva za vatru. Odniću naramak suvarca do tvoje kuće. Hvala ti, Suzanko, pravo si srce. Šmrc, Kako da ti se odužim? šmrc, nema na čemu sitnica, nego bolje odmah idi do Zlatne
zlatne reke izniklo je predivno zelje, a kod 3 izvora imaš najlepše Važi, Suzanko, snaći će se, Znaš hvala neka vam. zlatna reka, pa 3 izvora, pa pravac, duboki luk. A, drva. Gle, još neko odlučio da sprema pitu zeljanicu. Ali, pored zlatne reke je neki mladić. Au, što je lep izgledan. Samo, delo je nekako neveselo. Da se nije izgubio. Mladiću, da li ti je potrebna pomoć? O Bože, kako si samo lepa. Pa ti moraš da si šumska vila. Vrlo duhovito. Nisam ja nikakva vila, ja sam samo Tananija. A ko si ti? Tananija. Onda mora da su ti kume bile šumske vile, da su ti podarili kako nežno lice i Tanan struk, pa zato i to ime. Grešite, mladiću. Princeze su najlepše, a ja... Ti mora da si ta najlepša princeza. Ti si zaista neki duhovit mladić. Nisam ja nikakva princeza. Onda ću ja da budem tvoja šumska vila i pretvorit ću te u princezu. Ha, ha, ha. Bilo bi lepo da ja sam princeza, ali ne. Ja sam samo obična devojka. Znam ja šta radiš u zlatnoj šumi. Živim na južnom rubu Zlatne šume i ona je moj drugi dom. Ne mogu se izgubiti. Nisi ti možda princeza koja je začarala zla veštica? Ne. Ja sam samo obična devojka. Onda ću ja biti tvoja šumska vila, ali Tananija. Da li ćeš ti biti moja princeza? Da li ćeš biti moja žena? Izvini, nemam vremena za prazne priče. Moram da napunim svoju korpicu i da spremim večer. Stani, Tananija, ja sam Milijan, princ 7. kraljevstva. Milijan? Pa ne možem ti. Opet se šališ. Princevi ne šetaju sami po šumi. Ja jako volim ovdje da dolazim isto kao i ti. Za duše nikad nisam bio ovako daleko, ali... Tananija, ovo je najlepše mesto u Zlatnoj šumi. Ti si njen najlepši uzor. Ali zašto si bez pratnje priče ako si ti uopšte princ? Tananija, veruj mi, ja sam Milijan, budući kralj. Ti si najlepša i najdivnija devojka koju sam ja ikada video. Izvini, stvarno mi nije do šale. Moram da teći. Tananija, stani. Svojim divnim očima ja vidim svoju ljubav. Tvoje ruke neka budu moja vodilja. Ti budi moja sudbina. Tananija, budi moja vatra i kiša. Budi moja buduća žena, kraljica. Pa, Milijane, ne znam, iako te ne poznajem, nešto mi govori da si imala sreća. Samo treba i naši da pristanu. Ništa ne brini, pristaće. Ali ukoliko mi moj otac kraj Zobrani ne dozvoli, otićemo daleko i bit ćemo srećni zauvek. Da, Milijane, pristajem, bit ću tvoja žena i kraljica. Draga moja kuglo, kuglice srećice, gde je sada Tananija? Pokaži joj licu. Da li ona meni sada radosno žuri? Šta? Sir kraljica majka nije rekla da sam ja najbolji izbor za nju. Gde je ona ovo uopšte? Šta? Ona je tamo i s nekim drugim ljubavne planove koje... Tananija. Ne znaš ti kome si se zamerio. Zmaju!
Odvedi je negde gdje niko nikada neće pronaći. A možeš da je pojedeš ako ti se proba. A ne! Nemoj, Tananija! Spasi me! O, Tananija, spasit ću te! Ti ćeš ti, moja Tananija. Ako ne milom, onda silom. Dobro ste i duše imaju i ona jedna. Silom ništa ne biva. Ali neću sad o tome da razmišljam. Planirat ću moje kraljevsko venčanje sa Tananijom. Ah, moja mila Tananija, kuku nama! Tananija! Prekini da plaću, plać mi nam neće pomoći, nego mi reci gde ju je odveo. Ne znam, u Zlatnoj šumi nema zmajeva. Visoko u zimzelenoj šumi se nalazi jedna pećina. Tamo živi neki zmaj. Možda je to on, ali kako ćeš čak tamo stići? Ništa ti ne brini, nego trči u moje kraljevstvo po moje vitezove. Oni su mi uvek pomogli. Sada će. Ajmo, prijatelju, trči! Vitezovi, ajde za mnom! Evo me, o hrabri kralju, spreman sam da kidam lance, čast je meni i mome malju, da od zmaja napravim rezance. Pokaži se da si zmajko, nasmeši se mome maču, bit će ti ga kuku majko, nadrljaćeš otimaču. Beži čavka, beži ševa, drhte smokve i naranđe. Prosuću ti zmajko creva, odseću ti zmajko kanđe. Za 3 tone suvog zlata, fiknut će ti glava s vrata. Bravo, moji vitezovi, ajmo po njega! Drž ga! Biće ovo sladak doručak. Ma nikoga ti nećeš pojesti gušter. Odbij od princeze ili ću tebe napravim od peze. Vidi, stigao je doručak. Ni makad su paljaču ili ćeš visiti na mome maču. O, pa to je južina. Odbij ušeti u ljezu i da si s mesta pustio princezu. O, pa to je cijela družina. Znači imamo doručak, ručak, večeru i južinu. Kakva večera? Beži! Pusti se, moja draga dušo. Kada meni u tebe. Brinem dobro nije. Milijana nema već par dana, no se nije nešto desilo. Moram da govoriti ti što htjela da riješi svoju glavu. Sama znaš, Lutko, lepa, da je ljubav uvijek slepa. Romantična mlada duša, samo svoje srce sluša. Veliki, koristit će Miljan imati od romantike. Miljan ne sme da bude zaljubljen i ne treba mu to. Pusti mladića da sam se reši, ne gnjavi ga, dušu ne greši. Daj mu da sam donese odluku, ne pravi to još dodatno. Da sam se udala za zlato, nije kralje trećeg zapadnog kraljevstva, sad ne bih imala problema sa financijskom krizom. Moje staro srce rastužuješ, kad me mila tako optužuješ. Izvini, dobro, nije bila sam gruba, ali cijela ova situacija me opterećuje. Dok su drugi punili svoje riznice, ti si pisao poeziju. Lati se pera, umjesto mača. Umjesto vrata lati se pesma. Ne htjela slavu ti mača, jer moj obraz ništa ukaljati ne sme. Zato ne gravih plen ratni, već pisak ljubavne pesme. Kad se samo setim, ja mlada, a lepa, toliko bogatih prosilaca je bilo, a ja izabrala princa pesnika. Tvoje grudi bele postadoše vele, jer ih položiše amorove strele, koji iz pesme svoje ja posle tebi, kako nijedna druga svoje. Pravo si Miljane, moram smo i dalje dragi, jel da? Naravno, ljubka moja mila kraljica, osmehom ukrasile tulice. Od ove ljubavi ja vrlo lako dišem, i o njoj svako
Ne! Glupi zmaj! Šta? Taj zmaj nije bio glup, Erda. Vidi, u tuci iz pećine iznosi kovčegi sa blago. Ja nisam znao da je Azmi Jurina bogata. Pa nekad, izdajniče, smesta si otišao u što udaljenije kraljevstvo, da se više nikada nisi vratio. A i ti, Tanani, ne zanima me. Me izgodi se od tebe. Milijane! Ko je to? Ko su ovo stvorenje pored tebe? Kakav se to ljudi Megdans bio. Gde si ti do sada prinče mladi bio? Duga je to sada priča, ali ništa ne brini. Imam lepe vesti. Ovo je Tananija, moja buduća kraljica. Milijane, moje se rapusti još koji dan. Razmišljenje tu neće pomoći, tu je srce odlučilo. Onda je tu svakoj brige kraja. Blagosloven je vaš zagrljaj. Na današnji dan ostvario se moj današnji san. Kraljice moja draga, vrednije od sveg blaga, oženio se naš princ Miljan. Oče Maja, imam još lepih vesti. Vidite ovaj kovčeg sa blagom. I još kovčega su doneli Suzanku i njegovi prijatelji na tu ulici. Milijane, jao, ne sristit ću sam sreće. Vaše veličanstvo, mladi pritiska. Izvini. Mila naša devojčica, saznali smo šta ti se dogodilo. Sve sam što se isplakala od brinja. Oče, majko, sve vam opraštam. Znam da ste sve uvek činili samo meni da bude dobro i verujte, ne bojte se finansijske krize. Milijan i ja ćemo sami steći bogatstvo. Eto mi, tako. Već kad princ Milijan, već kada je princesa Tananija uživam sretno, zorni, ljubavi do kraja života.